Nacionalni savet Bugarske nacionalne manjine je najveće predstavničko telo Bugara u Republici Srbiji. Saveti predstavljaju nacionalne manjine u oblasti obrazovanja, kulture, informisanja na jeziku nacionalne manjine, upotrebe jezika i pisma, učestvuju u procesu odlučivanja, štite prava nacionalnih manjina garantovana Ustavom Republike Srbije i rade na ostvarivanju potpune ravnopravnosti i očuvanju njihovog identiteta. Želimo da grad Pirot bude podsticajno okruženje u kojem bugarska nacionalna manjina zastupa svoje interese, ali i aktivno učestvuje u razvoju društva. Zato moramo da se pokrenemo, organizujemo, povežemo i sarađujemo, da budemo vidljiviji i svi zajedno unapredimo saradnju dve susedne zemlje. U tom cilju 2022. godine u Pirotu je oformljen kulturno-informativni centar Jerma Pirot, a 2022. godine su i zvanično otvorene kancelarije kulturno-informativnog centra od strane generalnog konzula Republike Bugarske u Srbiji, gospodina Dimitra Caneva. Ovaj centar je mesto gde svi mi treba da posećujemo i da se informišemo o prednostima dobre saradnje dve države u raznim oblastima. Pomenut ću kao jedan svež primer dobre saradnje u oblasti zdravstva da smo ove godine, zahvaljujući projektu koji je podržao generalni bugarski konzulat u Nišu, realizovali besplatne preventivne preglede škitaste žlezde u ruralnim područjima jugoistočne Srbije, bez obzira na nacionalnu pripadnost stanovništva. I mogu da vam se pohvalim da je interesovanje bilo veliko i mi smo u selu Temska, gde su ti pregledi bili organizovani, pregledali više od 150 naših meštana. Ja vas, poštovani birači, pozivam da u nedelju izađete na izbore i glasate za listu broj 2, Koreni Vladica Dimitrov, na čijoj sam listi. Izlaskom na ove izbore negujemo svoje korene, čuvamo nacionalni identitet, doprinosimo razvoju grada. Očekujem podršku mojih Piroćanaca, zato što sam ja jedna jedina kandidatkinja iz Pirota na sve tri proglašene liste. Izađite i glasajte za naše korene, zaokružite listu broj 2. Hvala vam.